Poštovani gledalci, evo nastavljamo priče sa našim doktorom Neškovićem. Danas je 6. april, datum koji nas eto, posjeća na neke stvari koje nisu baš sjajne, ali mi nastavljamo dalje život i pričamo o zdravlju i o nekim duhovnim stvarima, a o svemu tome će eto, nama danas reći doktor Spasoje Nešković. Pa doktore, dobroveče, kako je protekao današnji dan? Hvala Dragane, pa dan je lep. Kako bi rekli, Konfučije kaže, mi smo okruženi neverovatnim lepotama, ali mnogi ljudi to ne vide. Recimo da vam kažem, stvarno, mi lekari smo previše zauzeti. Govorio sam sa mojih par kolega i oni bi hteli možda da pomognu malo da snimimo, znam da govorim, ali su prezauzeti. Recimo, jedan kolega je specijalista zaraznih bolesti i oni spremaju tu bolnicu specijalno i misle da će biti više slučajeva. Ova druga koleginica moja, ona radi kao internista i zato ja i ne želim da ljudi imaju svoje familije, imaju malu decu, oni su mlađi lekari i tako. Ja imam odraslu decu, čekam da postanem deda. Bravo, bravo, to je najlepše. Stvar, kako to je nešto najlepše. Jel da? Pa nešto najlepše, eto. To je, život tako ide, život brzo prolazi. I recimo, danas sam dosta radio, imam taj neki moj novi electronic health records, i to sam se uhvatio, to je za mlađe lekare, a ja sam teo da imam taj najbolji koji je mnogo komplikovan, ali da vam kažem, dobru vest ide to, ja sam to ukapirao i bit će to sve dobro. Jedino sam malo ne ispavan, spavao sam možda 4-5 sati, ali tako mi moramo nekad lekari. Ovo je sad kao vrsta jednog rata sa nevidljivim neprijateljem. I vrlo je važno ljudi da se mi prilagodimo na ovo nešto novo, da bude normalno. I nemojte... Da, ja kad recimo govorim s mojim pacijentima, govorio sam danas sa možda jedno njih 15-20, u velike detalje, oni mi ljudi otvore dušu i vidim da se mnogi brinu. Recimo, ja sam mislio da će se žene više bojati, a isto se i muškarci neki plaše. Nose maske, svi više nose maske. Kad ja uđem u sobu, imaju neki tako velike maske, ja ne prepoznam ko je to u sobi pacijent. Ja kažem, molim vas, samo malo da pokažete mi lice, da vidim, preko ovo dobro znamo se. I tako, nije lako ni njima ni meni. Znači, čovjek mora jedan sa drugim da napravimo kao tango. Kaže, za tango moraš imati dve osobe da igraš. Ako ja hoću da budem dobar lekar, moram da imam dobrog pacijenta. Ako pacijent hoće da ima dobrog lekara, moramo biti jedno s drugim. I ljudi su, da vam kažem iskreno, fini, jako su dobri i ne zovu me. Ja dajem moju elektronsku poštu svim mojim pacijentima i verujte, nisu nikad to zloupotrebljavali i onako izvinjavaju se i ljudi su dobri po prirodi. Pa vi ste jedan od retkih lekara koji daje tu poštu i rezultate. Ja ovde sam posvećen lekara već godinama, nikad nisam dobio ni jedan rezultat, ni krvi, niti bilo šta. Ja sam, da vam kažem, mi lekari imamo, kako bi rekli, velike izazove. Ja sam, kad sam počeo da prakticiram medicinu, prvo, u mojoj dragoj Jugoslaviji od 1977. do septembra 1. 1980. skoro 4 godine, to su bile najlepše 4 godine. Ja kažem mojim kolegama, lekarima, rekao, ljudi, što je to bilo dobro? Prvo, bio sam mlad i veseo i momak i kupio sam auto odmah tamo i bilo mi je jako lepo, ali poenta je da je bilo tako prosto. Nismo imali kartone. Neki lekari su samo prepisuju lekove, govore s pacijentima. Možda je bio neki karton samo za medicinske sestre kad daju injekcije i tako. Uglavnom, radili smo. Ja sam rekao, to meni nema logike zdravog razuma, moram da napišem dijagnozu i lekove koje sam dao, tako da znam, kad mi pacijent dođe drugi put, da znam čime smo ga lečili. Ja sam to počeo od prvog dana, tako ozbiljno sam to shvatio. I verujte, najlepše mi bilo prvog u mesecu, plate nas dobro, i to mi je bilo tako prosto, ljudi, i onda to potrošimo sve do kraja meseca i znamo opet plata stiže prvog u mesecu. To je bilo na neki način bolje. Ovde je mnogo iskomplikovano i da vam ne govorim, ali kaže poslovica, nije ni nama bolje ovde, a ni vama tamo, isto je to, dođemo sve na isto. Što kaže jedan moj majstor, radio je kod mene i to jadan čovjek radi za 10-20 dolara, ceo dan radi. Tako je to u Srbiji. Šta ja mogu, tako je to tamo. Ja mu kažem kako, ja i on razgovaram. Kaže kako, nije tako ni loše. Kaže, kupio sam kilogram švargle za dolar, otprilike.
pojeo sam pola kilograma švargle i skoro ceo hleb jedan i ja sam veseo ceo dan. I znate, ljudi se snalaze i moramo se snaći. On bere jabuke i svakako najlepše jabuke on jede tamo. I recimo taj moj prijatelj, kaže on, ja sam gazdi, rekao, gazda, bole me leđa. Kaže, ja sedim na traktor i on samo sedi, jede jabuke, njegovu švarglu, znači, uživa u nebu tom lepom, u Sremu našem. Znači, nije to tako loše ni tamo, a nije to tako ni dobro ni ovde, sve u svemu. Moj dan, recimo, Dragan me sad zvao pred sat, govorio, Dragane, umoran sam, morao sam malo da probam da odremam, ali nešto nije mi se htelo. Onda me moj, kad smo sad IT završili, Dragane, zove me moj sin Alex, kaže, tata, idemo malo da skateboard, imam dole parking, i sad posle pet uveče je prazan taj ceo parking, a ima onako nizbrdica dole, odlično za to naše skateboarding. Ja sam, Dragane, umjesto da odmaram, ja sam s mojim sinom jedno 20-30 minuta taj skateboarding, to je ono daska sa četiri točka i to mi uživanje daje, tako da to mi sad daje lana nešto da kažemo dobro našim dragim gledaocima. Dakle, dragi naši gledaoci, ja znam da vi volite patrijarha Pavla. I nedavno ja čujem jednu njegovu misao i on kaže, da, želeli biste da vam bude bolje. Jeste, svi bi želeli da nam bude bolje. Ali kako to može da se desi? I on samo kaže jednu kratku, malu rečenicu, puno mudrosti. Kaže, bit će vam bolje kad budete bolji. Eto, tu je tajna. Dakle, mi treba svi da pokušavamo da budemo malo bolji danas. I recimo, naš dragi patrijarh Pavle se uspokojio i predstavio se Gospodu, a ostale su njegove lepe misli koje ću vam ja sad podeliti nekoliko sa vama, dragi naši. Pa on kaže ovako, broj 1, čuvajmo se neljudi, ali se još više čuvajmo da i mi ne postanemo neljudi. Vidite, to nam daje, ja kažem, sve je to kao vrsta testa. Ja kažem mojim sinovima, jeste, imaš tešku situaciju, to je samo kao jedna vrsta testa životnog, u stvari ti možeš da naučiš iz te cele situacije. E, a ovdje kaže njegova druga jedna misao, kaže, kada bih bio posljednji Srbin, pristao bih da nestanem, a da ne bude zločina. Pristao bih da nestane ne samo velika, nego i mala Srbija. I svi Srbi sa mnom, a ne bih pristao na neljudstvo i nečovještvo. I moj ujak, Petar, moj dragi ujak, koji je vrlo pametan čovjek, on meni kaže, nemoj, svi govore mi Srbi, mi Srbi. Kaže, ne Srbi u množini, nego Srbi, jedan Srbi. Rekujo, šta si teo time da kažeš? Kaže, teo sam da kažem, ti, ako si Srbin, pokaži nešto, nešto dobro uradi za druge ljude, kao naš Đoković što radi dobro. I mi svi se trudimo, ali manje ili više? E, bolje je više. Dakle, to je naš patrijarh Pavle isto želeo da mi budemo pravi ljudi. Sljedeća misao našeg patrijarha Pavla. Čuvajte i neprijatelje svoje i molite se za njih jer ne znaju šta rade. Eto, to je rekao Isus Hristos, oprosti im Bože jer ne znaju šta rade. Ili ova je dobra, proći će sve, ali duša, obraz i ono što je dobro ostaje zauvek. A naš mudri vladika Nikolaj Velimirović je rekao, ko je obrazovan? Obrazovan je onaj ko ima obraz, znači da ne pređemo granicu. A jedan isto mudar čovjek je rekao, kad neko pređe tu granicu i kada počne zlo da radi, onda njemu nema kraja, onda može mnogo gore da radi kad jednom pređe tu granicu. E, a poenta je ova misao, ljubav je najviša vrlina. Sve što čovjek deli sa drugima smanjuje se, osim ljubavi. Jeste primetli to, kad podelimo recimo kilogram hleba, Dragane, ti dobiješ pola kilograma, ja dobijem. Više nema kilograma, nego je to podeljeno. Pola ti, pola ja. A kada podelimo ljubav ili recimo ovaj naš program sa drugima, to se umnožava i uveličava. Recimo, Dragane, dobio si dosta komplimenata za ove naše programe. Pa dobro, vi ste dobili komplimente, više nego ja. Pa mi smo drugari, mi zajedno to radimo. To je kao tango. To mi smo kao tango. Mora biti tango dobar da imaš i gospođu da igra dobro i gospodina. Tako, tango se igra, lepo. Kaže, dakle, o ljubavi je što više dajete, više imate. Ili ne zaboravimo nikada da je zlo uvek kratkog veka.
i samo na izgled uspešno i blistavo. Zato na zlu, lukavstvu, prevari ne treba zasnivati ništa, pogotovo ne svoj život. Znači, kako je ovo uspalo, Dragane, jer sam ja to dobro skontao? Pa lepo ste rekli, ali mi smo danas spremali jedno predavanje, nisam toliko, kako ste ono rekli, you are too young to be old. Tako je, kaže, mi smo svi previše mladi da bismo bili stari. Dakle, i naše stare majke i moja mama koja je 90 godina, mama, nisi ti još stara. Ti si nama kao jedna kristalna vazna koju mi volimo i ti nam čuvaš vreme. Naše stare bake i deke su naši čuvari vremena. Da. Jel može da malo o tome malo da govorim? Pa ajde, ajde da pričamo. Evo, znači, to je to predavanje koje ste vi spremili i o kojem ćemo da pričamo. Dragi naši, ovo je na engleskom, ali mi ćemo to sve prevesti lepo. Dragane, pusti da ja to vidim, pa ću ti reći radi. Dakle, ti kaži to na ome i da. Sljedeći slajd, da vidimo šta kaže. Sljedeći, vrlo se lepo vidi, kaže, ima tri aspekta našeg, kako bi rekli, življenja i naših godišta. Dakle, kažu ljudi koliko si star, pa imamo naše biološko, koliko smo stari, recimo, naši lekari, kada nam kažu, recimo, kolesterol ti je dobar i ti si dobre težine i duhovno si dobro i psihički, i recimo, doktor ti kaže, ti si sada kao mladić od 50 godina, a ima neko ko ja 67. To je lep kompliment, to je biološko, jer testovi su pokazali, elektrokardiogram, ima ljudi koji su 50 godina mlađi u stvari biološki nego njihovo kronološko. Znate šta je kronološko? Po godinama. Kad je neko 53. godište, on mora da je 67 godina sad. Tako. Imamo i treće godište, znači imamo to kronološko po godinama. Evo recimo moj primjer. Ja sam recimo 67 godina star, a biološki mislim da sam bar 10 godina mlađi, znači da sam kao 57 godina star, ali imamo i treću vrstu toga našeg življenja, to je psihološko ili duhovno to naše. Neki ljudi su mladi bili večito. Kaže onaj Mark Twain je rekao, kaže, ja sam se rodio entuzijastik. Kako se kaže entuzijastik? Bio sam pun volje i kako bi rekao, veseo. Eto, to je to, veseo. I kaže, ako mi ne razmišljamo dobro, kaže, ima jedna knjiga napisana, čak kaže da vaše misli mogu da vas naprave, to je neka teško prevesti, kaže, how your mind can keep you well. Kako može vaše misli da vas naprave da ste, kako bi rekli, mlađi. Znaš šta je interesantno? Ja sam ovo predavanje dao jedno 5 puta ili možda i 10 puta na engleskom. I verujte, na engleskom bi vam to ja malo lakše rekao, ali nije lepo. Ja srpski volim. Isto možemo mi to sve leći lepo. Imamo i naše i š, i ć, i dž, i lj, i nj. I kako beše ono, Džaferu je mama isplela džemper. Sećaš se kad smo učili, Dragane, da, u osnovnoj školi Džaferu, i mi rokamo, bre, prvi razred mačke ždere, što kaže, drugi razred već znaš da pišeš sve živo, a ovdje Amerikanci ne može ono spelling, do kraja života moraš, how do you spell it, tako, to ime. Znači, govorimo da mi u stvari možemo da budemo mlađi nego naše ovo vreme. I govorimo recimo o Markusu Aureliusu, jednom filozofu i imperatoru koji je živeo pre 2000 godina. On je rekao da je vrlo rano u životu kao mladić već shvatio da ima nešto, on je to zvao logos. Logos je Gospod Bog, da ima jedna viša sila, ima nešto što taj svet radi kako treba. I on je već shvatio da je zemlja okrugla. Rekao je, kaže, sunce izlazi na istoku, a to isto sunce se zalazi na zapadu, pa sutra ujutro opet dođe na istoku. I on je rekao, ja sam shvatio, i moj deda koji je bio imperator, umro je. I moj tata je umro. I sad sam ja imperator, ja znam da ću da umrem. Znači, tu nema govora. Naša smrt je nešto u stvari neophodno i dobro. Pravimo mjesta za druge mlađe ljude, za novu generaciju. E, i on kaže, moramo biti hrabri, moramo imati hope, faith and love, da budemo dobri ljudi i da budemo kao James Bond. To je u stvari, kad on opisuje to, da bude stoik. On je započeo taj filozofski princip koji se zove stoizam. Stoizam je da budeš hrabar,
i da se ne bojiš smrti i da poenta je da radiš dobro za druge ljude. On kaže recimo da kad je on bio imperator, nije voleo jako da sedi u sudu i da presuđuje tim ljudima, kaže slušam te moje proste ljude, govore neke gluposti što bi rekli, a ja neću to da bude dosadno, ja strpljivo slušam i uvek donesem odluku jednu koja je poštena i dobra. Eto, to je bilo o našem Markusu Aureliusu, koji je živio dugi život i kaže, njemu je umrlo 13 dece i umrla mu je žena koju je mnogo voleo. Ali on je shvatio da je život nešto specijalno, da mi to imamo, jedan život, nemaš drug, to ti je ovo sad, nema tu šale, ovo je naš jedan jedini život, treba da živimo taj život i da uživamo to život, da imamo, da sa svih aspekata da budemo pravi ljudi, opet, što bi rekao naš dobri patrijarh Pavle. Jel mogu još par misli od patrijarha Pavla? Može, može. Ajde, evo ovako, pa kaže naš patrijarh Pavle, ne brinimo se od tuđeg zla, zlom u sebi. Znači, to zlo u nama, to treba da nas više brine nego zlo u drugim ljudima. Kad se čovek rodi, ceo svet se raduje, a samo on plače. Zar to nije predivno nešto? Dete malo plače, a roditelji se raduju, deke i bake se raduju, ali treba da živi tako to dete, da odraste i kada postane čovek i kada umre, da jednog dana ceo svet plače, a samo on se raduje. Se vi sećate kad je umro patrijarh Pavle, koliko je ljudi izašlo u Beogradu? To je bilo nešto neviđeno. To je bilo kao sada kad naši Crnogorci izađu u Nikšiću ili bilo gde, kad kažemo ne damo svetinje. To moramo da naglasimo, Dragane. Ne damo svetinje, pa da. I kaže dalje patrijarh Pavle, nema čoveka bez greha, niti bez dobrog dela. Znači, svi smo mi iz prošlog programa, se sećate o ovoj indijskoj filozofiji yin and yang i kineskoj. Imamo kao riba je bela, a u sebi ima crno ono kao oko jedno. Znači, mi smo dobri ljudi dosta, ali imamo to jedno crno, e, na tome treba da radimo. Posebno sada, dragi naši, kad su teška vremena, sada moramo da pazimo šta govorimo, da pazimo šta jedemo, da pazimo da radimo nešto, moramo nešto, nemoj sada da se predamo samo i da kukamo, to nije dobro. Ja bih preporučio, nemojte, molim vas, gledati tu televiziju previše i taj internet. Recimo vremenski, 50 minuta, to je dosta, da znate. Ja kažem, ja sam odlučio, ne gledam televiziju uopšte, i znate kako, ja čujem od drugih ljudi, moja žena mi kaže, moji pacijenti, i čujem sve šta se dešava u svetu. A šta je prava ljubav, kaže naš patrijarh Pavle. Prava ljubav je jedino kada ljubav ne traži svoje. I to je istina, kaže, pitanje, kakva je to ljubav vaša kad ja ne mogu da kažem ne. Recimo, neko vas gnjavi, kaže, ajde radi to, kaže, ne mogu čoveče, ne mogu sad, možda sam neki drugi put. On na tebe navaljuje i onda mu ja kažem, ima takvih ljudi, reko, molim vas, kakva je to vaša ljubav prema meni ako ja vama ne mogu da kažem ne. Reko, možda ćemo to nekad drugi put uraditi, ali sada ne. Treba čovjek da bude, kako bi rekao, čist račun, duga ljubav. Kada voliš nekoga bez ikakve logike, to je i prava sloboda. I možda još jedna, nije važno ko odakle potiče. Vidite, ovo je vrlo važna jedna misao. Nije važno ko odakle potiče i da li si Srbin ili da li si Turčin ili da li si bilo ko, nego u šta izrastete. Dakle, što mi kad recimo ne vidimo naše školske drugove 30 godina, 50, 40 godina, mi se iznenadimo. Niko ne ispadne onako kako smo mi mislili. Neko ili ispadne izvanredno dobro, ili neko ispadne razočaravajući. Ja sam imao 2-3 druga, oni se ubili ljudi, ja, mladi, nisu znali da odluče šta će svojim životom, to je strašno nešto. Nekoliko je stradalo u automobilskim udesima i tako, to su strašne stvari se dešavaju među ljudima. I kaže patrijarh Pavle, nikad nije bilo lako biti čovek među ljudima. Eto tako, lepi moji, Dragane, stavi opet da vidimo ovu našu prezentaciju. Prezentaciju, da nastavimo dalje, vidimo dokle smo stigli. Aj, kaži. Da. Evo, sledeća.
Evo ga, kaže, treba, kaže, da imamo duh naš taj ljudski, treba da imamo srce naše, da osjećamo i da imamo naše, naš mind, naš um, da imamo naš mozak i da razmišljamo trezveno. Kažu, emocije su neprijatelji prave ljubavi i pravoga, pošto kad smo jako emocionalni, onda ne vidimo svet kako bi trebali da vidimo. A od ovih najslabije je naše telo. Naš um je jači, naše srce je jače i naš duh koji mi imamo, jer svaka osoba, svako humano biće je kao ikona Božja, ima nešto od Gospoda Boga. Verujte, ja sam nekako prijatno iznenađen da moji Filipinci, da moji iz Tajvana, Kinezi iz ove komunističke, iz Hong Konga ih imam Južne Korejance i znate šta se jako naljute, oni meni liče svi slično. Ja kažem, ona iz Koreje, rekao si iz Južne Koreje ili Severne Koreje, ušto ih to iznervira. Nekako, svi se ljute, bre, jedan teo da se bije skoro sa mnom, na planini sam ga pitao, rekao, si ti iz Severne Koreje? Kaže on, nemoj da me vređaš. I tako to ti je. Majku, oni se ne vole strašno, ti Severna Koreja i Južna Koreja. Dakle, ima još koji slajd, Dragane. E, dobro, dragi naši, ja da vam kažem, moramo neku šalu da stavimo. Recimo u mom programu ja malo pokažem jednu karikaturu ovde, da vidite šta imamo. Imamo starog gospodina i njegovu gospođu, oni su 40 godina i više, i doktore sa leve strane. Gospodin ima kao crni reklu crnu, gospođa u sredini, a doktore s leve strane, i doktor ih pita, koliko ste godina već u braku? A gospodin kaže, pa kaže, puno smo godina u braku, ali smo srećno bili u braku samo dve godine, 1938. i 1945. Eto, to je kao mala šala. Život nije lak, brak nije lak, ali nema lepše od braka. I unuci, i tako mi nastavljamo, i kad mi umremo, kako je rekao Khalil Gibran, kaže, mi smo roditelji kao luk za strelu, luk, a deca su kao strela. I mi, kaže, pustimo u budućnost tu našu decu da idu u budućnost koju mi nikad nećemo videti. Zar to nije lepo rečeno? Ja, lepo. On je rekao, our children are not our children. Ima divnu jednu poemu, taj Khalil Gibran. Tačno savete daje deci i roditeljima, više roditeljima, kaže, nemojte da im vi dajete vaše misli. Oni imaju njihove same misli. Vi živite vaš život kako je najbolje, da im date dobar primer, pa nek oni sami sebi izaberu šta će i kako u životu. I da vidimo sledeći jedan, taj slajd. Sledeći. E, kaže, još jedan sledeći, Dragane, daješ mi sve najteže ove slajdove. E, znači, starost dolazi, kaže, prihvatite tu starost, ljudi, ima dve vrste ljudi. Ja kažem, više ženama, ali ima i muškaraca. Kaže, žene ulaze u menopauzu, you know, one ne vole to. Prvo, ugoje se malo žene, kosa im nije kvalitet dobar i imaju te tople talase. Ja im kažem, gospođu, nemojte da imate taj resentment ili da imaju kao mržnju neku prema starenju, nego prihvatite i kažete, hvala Bogu, ja sam doživjela sam 50 godina, 55, i to je jako važno psihički. A ima i muškaraca, verujte mi, ne tako često, da muškarci uđu u mušku menopauzu i počnu da se ponašaju čudno. I kako bi rekli, mi smo sami sebi najgori neprijatelji, dragi naši. I tako da to naše biološko starenje mi bi mogli da usporimo. Recimo, čuli ste za doktora Faucija. Doktor Fauci je glavni doktor za zarazne bolesti i on je savjetnik Donalda Trumpa, našeg predsjednika. Ja kad sam ga video, pita me moj sin, šta misliš koliko je ovaj star? Pa rekao, 70 godina. Ne, on je 80 godina. I zamislite, on trči svaki dan 5 milja. To je doktor jedan koji je kao mladić je bio, trčao je baš kao da se kompetuje, i sad je on 80 godina i trči. A koliko njegovih školskih drugova su u staračkim domovima? Dakle, svakako nemoj da trčite ako niste u dobroj kondiciji, možete da padnete i slomite kuk ili tako nešto, nego svako može pomalo da hoda.
čak i ako sa štapom malo polako idite. I ja imam u Šidu, u našem komšiluku, jednog gospodina sa jednim psom. I to je interesantno, kad ljudi imaju psa jednog puno godina, prosto počnu da liče jedni na drugoga. I taj pas na neki način on hoda polako kao i njegov gazda. I to je meni vrlo, vrlo lepa scena. I taj čovjek se priprema lepo za njegovo staro godište. I recimo, isto jedna poenta. Kada smo stariji, treba da postajemo sve strpljiviji ljudi, dragi naši. A ne da budemo nestrpljivi. Nema ništa gore, nego kad imaš nekog starijeg čovjeka, pa počne da viče ovdje recimo na ovu moju i nešto je nervozan. Reku, gospodine, strpljenje, molim vas. I onda šta ja radim? Ja ga uvedem odmah u moju sobu, sednemo zajedno, reku, pa nemojte, molim vas, moramo da budemo strpljivi. I tako. I ima li još koji slajd? Slušajte muziku. Vidite, ja imam moje pjesme, vi imate vaše. Znate ono četiri konja debela i naše one lepe sremske. Ko to ne voli, ne mora da slušate. Vi slušajte Elvis Šmelvis, što ja kažem Elvis Prisli, ima neki volu tog Elvis Prisli, a kažu onoga Michael Jackson, da je njega najviše ljudi ikada slušalo, a ima jedan kompozitor i dirigent, Herbert von Karajan. Ljudi, što je to jedan čovjek bio neverovatan. Ja mnogo volim kako on dirigira, volim njegovu tu klasičnu muziku. On je snimio preko 200 miliona ploča. A oni kažu, bio, recimo u njemu da kažem par reči, on je bio SS-ovac. Bio je u partiji toj Hitlerovoj i voleo jako Wagnera. A Hitler je voleo jako Wagnera i valjda udvarao se Hitleru. I pre svake njegove te, on je bio taj šef Berlinske filharmonije, koja je najbolja na svetu bila i ostala, ja mislim. I on je uvek tu neku njihovu himnu Hitlerovu radio. I kad je došao u New Yorku, u Carnegie Hall, nisu voljeli Amerikanci, pošto je on bio uz tog Hitlera. Ali govorimo o muzici, nema veze. Muzika je nešto lepo, što to nas približava Gospodu Bogu. I ja mislim da je to dobro da slušamo muziku, da slušamo ptice. Recimo, meni nedostaju moje grlice, one i vrapci, oni naši u mom Sremu. I meni to nikad nije bilo dosadno. A petlovi, to mi najviše nedostaje. Petlovi iz našeg Srema. Ja mislim, u 4 sata neki počinju, pa u 5, pa u 6. Kad treći petlovi, mora da ustajemo ujutru rano. Dragane, meti mi još da vidim. Da treba da nazovemo, posebno sad u ovim vremenima, ovo je dobar savjet, molim vas, dragi naši, uzmite telefon i nazovite možda vašu tetku, strinu, ujnu, ili možda i vašeg sina ili ćerku, ili možda i tu suprugu što ste se razveli, nazovite je i kažete joj, slušaj, zovem te, doktor Nešković mi je rekao da te nazovem, molim te, oprosti mi. Ja se stvarno izvinjam i trudit ću se da budem što bolji i meni je jako žao da smo se mi razveli. Imamo decu zajedno, ajde molim te da radimo nešto dobro za tu decu. Meni je jako žao te dece kad se razvedu. I treba da radimo nešto. Svako mora da nešto smisli. Kad te neko pita, ja kao socijalno ovde, historija, bolest, ja pitam, šta vi radite? Kažite mi o vašem životu. Ko ste, šta radite? Neko mora nešto da radi. Ko radi, ne boji se gladi. I make a list of people you like and spend time with them. Evo, kaže, jako je važno da imate nekoliko ljudi s kojima volite da se družite i onda vi postanete kao i oni, oni postanu kao vi. Tako da je dobro da imate ljude dobre, karakterne. Dobro je da imate ljude bolje nego vas. Ja imam recimo jednog kolegu ortopeda. Mi se znamo 30 i više godina. Ja sam, kad sam došao u taj Glendale, kao mlad lekar, rekao, moram nekog dranja dobrog ortopeda i nađem jednog zgodnog, takve je šale pričao, Ukrajinac je da naš ortoped, šaljivđija, mi smo imali odlično vreme i ja kažem, ja volim da asistiram, da vidim kako vi to radite, te operacije. I prvu godinu sam ja s njim, moje pacijente, ja asistiram da vidim, recimo, zamena totalna kuka, zamena totalna kolena i on je bio već stariji, možda tako, bio moje godište, 67. I jednog dana mi radimo s tim, sa tom, kako se kaže, vrlo oštrim instrumentom za sečenje kosti, testera jedna, i on je s tom elektrinom testerom, skoro mi prst moj da mi ga poseče, onda sam ja vidio da je on ostario, da je pri kraju svoje karijere, ja polako rekao, pitan ko je najbolji ortoped, i kažu mi neki doktor Karajan, on je Jermenin iz Irana, iz Perzije. I ja i on smo se sprijateljili, ja sam njemu asistirao više od 5000
tih operacija, totalna operacija zamena kuka, totalna operacija kolena, kako se zove, shoulder ili rame. Ma sve smo živo radili, prelomi, i on je čovjek zato rođen i on to voli mnogo. Ali on je vrlo jedan čovjek, kako bi rekao, introverted, privatan, on ima nekoliko prijatelja i on nije kao ja, ja sam potpuno drugačiji, znaš. Kad recimo tamo u toj sali, ja pričam te šale neke gore, on meni kaže kad je nešto važno, kaže, nemoj sad, molim te, malo samo sačekaj, dok prođe važan taj deo, pa onda će on postati da nastavim. I tako smo recimo, da vam kažem par reči o njemu, on je čovjek 74 godine skoro i on je tako atletski razvijen da igra polo, on to polo jako voli i igra 2-3 put nedeljno polo, ima dva konja i s tim konjima igraju to polo. I ne samo to, mi idemo planine, mi smo prešli planine, ma nema skoro koje u Americi, ta Mount Whitney, to je najveća planina u Americi, mi smo bili dva puta. Onda imamo u Severnoj Americi planine Mount Rainier, onda smo videli Mount San Jacinto, Mount je planina, znači planina Svetog Jacinta, pa onda ima planina Svetog Gorgonija. I to su visoke planine, to moraš ustati u 4 ujutru i mi ceo dan hodamo i nekad se vratimo u 9 uveče, i onda se vratimo tako umorni, ali puni smo elana i veseli, niko nikog ne vređa, mi fino radimo to i govorimo o tome, kad imate jednog takvog prijatelja kvalitetnog koji je ozbiljan, načitan, recimo taj moj kolega dok Karan, on govori perfektno engleski, španski govori ko engleski, jermenski govori, rodio se tamo, perzijski govori, živio je tamo i završio u Teheranu njegovu medicinu i uči ruski, sa 74 godine života uči ruski. I ja mu kažem, kako ide? Kaže, teško. Najbolje bilo da neku devojku nađe mlađu ruskinju, pa bi ona učila bolje. Eto, to sam hteo da vam kažem. Moramo da pravimo izbore. Isus je rekao, samo jednu stvar treba da znate, malu jednu prostu stvar. Da kažete da, kad treba reći da, i da kažete ne, kad treba reći ne. Eto, to vam je. Recimo, Dragan me pitao da ovo snimimo, ja sam rekao da, obe ručke. I bio sam umoran. Da vam kažem, mislio sam, rekao, da ću se izvući. Rek, Dragane, neće ovo da radi, video, nešto. Našao sam novu kameru, ne znam kako će ovo ispasti. Moj sin mi je instalirao, zove se Logitech i baš je, kaže, za YouTube dobro napravljena i eto, bit će bolje. I izvinite mi, ovog puta, ali ću drugi put. E, o jelu, Dragane, hvala. Kaže, treba da jedemo kad smo gladni i treba da jedemo zdravu hranu koja ima te antiinflamatorne stvari, kao recimo taj losos, riba je dobra, pa onda nije loša ni girice, ove su dobre, sve su ribe bolje nego naše ovo masno meso i svinsko meso i to. I recimo, najbolja je sveža hrana, kad vidiš tu hranu, recimo povrće, ja se oduševim, te babure paprike, kako može, to je Gospod Bog napravio, može biti zelena, pa može biti žuta, pa može biti crvena, može biti i naranđasta, to je neverovatno. A znate da to potiče sve od jedne, nego oni to uberu, kad je uberu zelenu, to je prva, onda ide to valjda koja je ona oranđasta je na kraju. I u ova teška vremena vitamine, treba stvarno da se uzimaju vitamin C ili da jedete pomoranđe, limunove. I kažu da je zink dobar, trebali bi zink da uzimamo 250 mg dnevno, to je bez recepta ide. I vitamini B su dobri. To je dobro da nas ojača, to je dobro za živce naše, za naš mozak. Vidite, da li ste znali da mozak naš koristi samo glukozu, samo šećer, prosti šećer za svoj rad? I da li ste znali koliko je mozak kila jedna, a čovjek ima 70 kila ili 100 kila? Znači, mozak je samo 1-2% od naše težine, a koristi 20-25% energije. I čudnovato, koristi više energije kad spavamo. A da li ste znali i ovo? Da li naš mozak bolje radi kad mi stojimo, ili kad sedimo, ili kad ležimo? Najbolje radi kad stojimo. I to su znali ti stoici kao Marcus Aurelius, to je znao i stari filozof Platon i Sokrat, zato su oni šetali po parkovima i oni su bili mudri i oni su bili nešto specijalno. A sad čuo sam, Grci ovi su, kaže, nisu ni senka svojih predaka, a imali su Sokrata, Platona, a gde su sad neki takvi? A nije lepo reći, možda ima neki Sokrat i Platon da će se pojaviti.
odlično vreme. Dragane kaže da bi svaka osoba trebala da prošeta 5000 koraka do 10000 koraka dalje. I kaže da treba spavamo 7 do 8 sati, ali ima ljudi kojima je dosta 4-5 sati. Naš predsjednik Trump, on spava 3-4 sata, radi non stop i dobro je jesti doručak. Zato na engleskom kaže break fast, to znači prekini tvoje gladovanje noćno i oma jedi ujutru. I kaže, nemoj da jedeš između jela. Kad imaš posao, radiš, majko mu jedi doručak, ručak i večeru ili u našem Hilandaru dva put se jede. Ali ima tamo možda 100 i više ljudi koji obnavljaju, to je naš divni manastir Hilandar, oni jedu tri puta pošto im treba, pošto rade fizičke poslove. I kaže, održavajmo normalnu težinu i normalnu količinu masnoće u telu. Vidite, recimo kako bi rekli, ljudi, kaže, bolje oni brinu o svom psu nego o sebi. Recimo, ja kad ovde imam pacijente i ima, razboleo mu se pas, kaže, potrošio je 12.000 dolara na psa da ga leči. Pa rekao, što nisi kupio novog psa ovoga, uspavaj ga? Kaže, nemoj to nikad reći, to je moj najbolji drug, to mi je jedini ne s kojim ja mogu nešto da se druži. Eto, ima tako ljudi ovde koji samo psa ima. Eto, to je tako, na nesreću, a šta možeš, lepše je s ljudima. I kaže, vežbajmo zajedno, moramo neke vežbe raditi. I taj doktor Fauci, što sam vam rekao, moj Marko meni kaže, tata, on svaki dan pretrči 5 milja, što je 6 kilometara i više. I meni došlo želja kad sam ja to krenuo, sinoć, rekao, ide da se provodim u 5 sati ujutru, ima da ja trčim 5 milja, ko taj, majko more, stariji od mene. I stvarno sam želeo to da uradim. Znate šta mi se desilo? Uspavao sam se. Dođem ovde, malo sam i zakasnio na posao skoro, ali ovo mi je dalje ta moja želja tako jaka jedna, moram to sutra da uradim, da vidim kako on to radi, 5 milja, ja mogu ceo maraton, ali 5 milja je isto dobra. I kaže, uzimajte alkohol, kako bi rekli, u moderation, i kaže, jeste vidio onu šalu, neko je poslao mi na Viber, kaže, dva mangupa ovako imaju tikvice, dve izbušili su kao, i toče rakiju, i kaže, mi brinemo o zdravlju, mi imamo povrće ovde, a piju tu rakiju iz tikvice. Eto, kaže, mi jedemo tikvice, a rakija u tom. I kaže, nemojte da pušite. Eto, to je recimo, pušenje je jedno od najvećih zala, i to su rekli saveti stogodišnjaci. Ovo što sam rekao, spavajte dosta, doručak jedite, nemojte između jela jesti, održavajte normalnu težinu, vežbajte redovno, nemojte piti alkohol, i nemojte pušiti. To su rekla grupa stogodišnjaka koje bi mi trebali poštovati. Sledeći. Kaže, u zaključku, in conclusion, in closing, kaže, mi svi imamo te velike moći, ali treba nam da imamo malo, da smo radosni, da imamo taj, kako bi rekli, volju za život. Eto, to je važno da imamo i zato mi pokušavamo ovim programima da vam nekako kažemo, ljudi, nađite tu volju za život, svako mora sebi to da nađe. I kaže, mi možemo da kreiramo to naše novo telo. Recimo, meni je želja, ja hoću da budem, nisam i sad u lošoj kondiciji, ali bih teo mišiće malo da imam više, ali to moraš stvarno pola sata, sat, svaki dan da vežbaš. I to je isto i za bogate i za siromašne. Ne treba da kupiš ništa, možda uzmeš samo dve tegle, one za dumst, znate. Radi to 20 puta i tako dalje. Sklekove radi malo, kao kad smo radili u školi, to je sve isto tako dobro. I kažemo, mi možemo da budemo, ako to radimo malo vežbe, ako ne pušimo, ne pijemo, spavamo dosta, može to naše biološko da bude 5, 10 i 15 godina da budemo u stvari mlađi. I tako. Znači, zadnji dan još imamo, Dragane, i mi smo završili ovde i hvala vam svima. Evo, to je znači da se podsjetite da jeste, mi još smo mladi da bi bili stari. Nismo nikad stari, jel tako? Ima neka poslovica, kaže, nikad to nije završeno dok debela gospođa ne zapeva. Kad ona zapeva, onda je gotovo. Znači, to je kao u operi ili na koncertu nekom. I tako, Dragane, jesmo dosta govorili. Pa, dosta za večeras, gledat ćemo da napravimo nešto. Naš vladika Nikolaj, neka nas blagoslovi sve. On je divan, naš dobri vladika.
A i ovde imamo isto za sledeći put, ćemo malo srpske naše narodne običaje i verovanja i poslovice kod Srba, imamo o bolesti, o smrti, imamo tu ozbiljne teme, a imamo i o mladosti i o starosti. Eto, to ćemo sledeći put, dragi naši, do sledećeg slušanja i nemojte šta zameriti, što mi je rekao jedan iz Indije, ja putujem avionom, on mene samo, ok, pričali smo 5 sati, 6 sati, opet ja rekao, gospodine, umoram sam malo da odmorim. On kaže, nemoj da spavaš, ti spavaj kad dođeš kući. Pa rekao, šta je važno, šta ste vi tu meni sad sve to tako rekli? Kaže, be good, do good, znači budi dobar čovek i radi dobro. Znači, tu je tajna, moramo nešto da radimo. Ja sam danas, ljudi, uradio moje, idem da spavam ko beba večeras, ovde je veče, Dragane, ko voli, ko ne voli, kaže, i kako Bog da. Je li tako? Doktore, hvala vam puno. Prijatno i do sledećeg slušanja. Doviđenja, prijatno.